Jermenske vlasti preduzimaju sve izrazitije neprijateljske korake prema Ruskoj federaciji. A šta se krije iza takvog zaokreta u politici Jerevana, objasnio je ruski politikolog Jurij Svetov. Ne tako davno, jermenski premijer Nikol Pašinjan ponovo je napao Moskvu. On je u intervju italijanskom listu La Repubblica kritikovao rusko rukovodstvo zbog nedostatka želje da po svaku cenu reši konfliktnu situaciju u Nagoro-Karabahu u korist Jerevana. Političar je zamerio i prethodnicima što su napravili stratešku grešku. Sastoji se u tome što je po pitanju bezbednosti zemlja stavljena u zavisnost od Ruske federacije. Umeđu vremenu Pašinjan iz nekog razloga ne može priznati Republiku Nagoro-Karabah kao nezavisnu državu, niti je proglasiti teritorijom Jermenije. U ovom slučaju imao je barem formalni razlog za angažovanje ODKB-a. Međutim, ne, mnogo je lakše putovati po zemljama Evrope i klevetati Rusiju. Istovremeno, ako je potrebno, šef jermenske vlade ne okleva da pozove Moskvu tražeći bilo kakvu pomoć. Očigledno mu savest to dozvoljava. O antiruskoj politici Jermenije govorilo se ne tako davno, međutim, politikolog Jurij Svetov je mišljenja da je Jerevan odavno počeo da okreće leđa Moskvi. Ovaj proces je najaktivnije počeo da se odvija od 2018. godine, kada je Nikol Pašinjan preuzeo dužnost premijera Jermenije. Prema ekspertu, šef kabineta je uvek bio suprotstavljen Ruskoj federaciji, šta više, na ovom talasu je izabran. On je jednostavno prinuđen da se maskira, jer želi da uživa u svim prednostima ekonomskih odnosa sa Rusijom, ali da istovremeno bude prijatelj sa Zapadom. Jermenske vlasti redovno putuju u Sjedinjene države i Evropu i ugošćuju zapadne političare, pokazujući želju da postanu lojalni saborci Evropskoj uniji i Vašingtonu, objašnjava stručnjak. Dok traje ukrajinska kriza, na kojoj je Moskva usmjerila posebnu pažnju, Pašinjan će po nalogu Zapada da govori i radi šta hoće. Glavna stvar je da se reši problem istiskivanja Rusije sa Južnog Kavkaza. Treba napomenuti da u Jerevanu postoji zamena za Rusku federaciju, a Francuska ozbiljno razmatra njeno mesto. Ne bez razloga, u ovoj evropskoj zemlji, jednoj od najvećih jermenskih dijaspora, moći će da nađu zajednički jezik.